Jesu li mediji u Srbiji slobodni ili kontrolisani? Ko vuče konce? O stanju medija u Srbiji danas, o čemu se nedavno raspravljalo u Skupštini Srbije, govorimo sa Zoranom Stanovićem, novinarem. Gospodine Stanoviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Evo za početak, jeste li pratili ovu raspravu koju sam sada spomenula? Nisam bio na raspravi, ali sam je pratio u medijima. Čuo sam nešto inače i drugih stvari koje, naravno, novinari su umeju da budu velike tračare, pa se onda čuje i koje je što drugo što je bilo, a što nije bilo, što se nije prikazalo. I šta mislite o raspravi, otprilike ono što znate? Ja lično ne mislim da je Skupština mesto se raspravlja o medijima. Ja mislim da Skupština mesto se raspravlja o drugim stvarima, eventualno da se dogovara o zakonima, medijskim zakonima, znači uz poslednje nekih pravila koje će da važe, ali Skupština ne treba da raspravlja o tome da li je u medijima situacija dobra ili nije, to znači da nešto mnogo ne valja ako se ta rasprava prebacuje tamo i ako tu dolaze predstavnici medija da pričaju o svojim problemima. Ne vidim kako bi to Skupština rešila. Mislim da je to bila ovako, po mom mišljenju, mala zabava za sve, ali da nikakva rešenja se tu nisu donela ili barem najavila i to je tako ostalo kao više dokaz da eto o toj temi se priča na najvišem mestu. Ali da ste recimo vi bili za govornicom, šta biste rekli? Jesu li mediji u Srbiji danas slobodni? Prvo, ne bih bio za tom govornicom jer nisam izabran kao poslanik da bih pričao u Skupštini za govornicom. A da li su mediji slobodni ako bih bio primoran da pričam o tome? Ja bih rekao da su uslovno slobodni. Slobodniji su nego što su bili 80-ih kada sam ja počinjao da radim. Možda, ajde da kažemo, u tim nekim političkim pitanjima su slobodni, ali su manje slobodni nego što su bili, recimo, posle 2000-te. U prve dve, tri godine od 2000 do 2002-2003. Tako da, to pitanje slobode medije je jako komplikovano ako govorimo o medijima koji su manje više privatni, neki imaju velikim delom strano vlasništvo i zaista vlasti uvek mogu da se pozovu na to da uticaj na medije je zapravo uticaj na vlasnike, a teško je uticati možda na neke vlasnike koji nisu politički zavisni ili barem to tako ne izgleda. Mislim da je to jedna situacija u kojoj mi tu slobodu ne umemo ljudski ni da izmerimo, pa onda možda bežimo u tu sigurnost koju nam daje to da nas neko kontroliše. Znači, to mi deluje kao sigurnija pozicija, lakše mi je da kažem, šta bih ja svašta radio kada bih smeo, nego ne smeo. Da, ali recimo šta je sa emisijama koje su u poslednje vreme skinute sa programskih šema, mislim prvenstveno recimo Utisak nedelje, Kaži prst je doveden u pitanje, Sarapin problem i tako dalje. I sad neki kažu da, jel tako, uvek postoji neko objašnjenje za javnost, tipa promjena programske šeme i tako dalje, ili emisija ne donosi profit. Drugi kažu da je u pitanju cenzura. Pa sad ja vas pitam kao neko ko je u novinarstvu, ima li političkih i drugih pritisaka na novinare? Politički pritisak ima uvek i svakodnevno i to nije ništa neobično kao što i novinari pritiskaju političare. Samo je pitanje ko je tu hrabri. Ko koga više pritiska? Pa naravno, znači mi kad zovemo političare i kada pokušamo od njih nešto da izvučemo i pogotovo kada stvari nisu njima na ruku, a i nemaju baš uvek u svojoj karijeri veliku moć, oni trpe strašan medijski pritisak. Takođe, im političari stalno pritiskaju novinari jer bi volili da se piše o njima lepo. Dakle, to je jedna stalna bitka koja postoji svuda u svetu. I sad, šta je tu kod nas možda izopačeno? Od svih tih primera, ja suštinski jedino imam primetbe na Utisak nedelje. I to ne zbog, ne znam, sad ne bih ulazio u pitanje pritisaka, zato što tu ćemo doći na razne terene u kojima treba da se dokazuje nešto što ja ne mogu da dokažem, a ne volim da pričam o stvarima koje samo naslućujem, ali činjenica je da B92, odnosno uredništvo ili menadžment, već kako bih rekao, nije poštovao ugovor koji je potpisao. Za mene je to poslovno pitanje. I mislim da zato je to problem, zato mislim da to nije tema skupštinske rasprave. To je tema rasprave o poslovanju u Srbiji. Mogu li ja, kao proizvođač nečega, da se dogovorim sa nekim, da mu isporučujem svoj proizvod i da on poštuje taj ugovor? Dakle, TV mreža ima ugovor sa B92 o tome da se njihov proizvod drži na rafovima B92 i tačno su se dogovorili gde to treba da stoji. Ne možeš onda da uzmeš i da premestiš sa rafa broj
2, recimo, da ne kažem sa rafa broj 1, na raf broj 6, a da, ako je ugovorom predviđeno da stoji na rafu broj 2, moraju da postignu novi sporazum. Znači, problem tog događaja je svakako nepoštovanje ugovora i mislim da je to najvažnija stvar. I kad se budu poštovali ugovori i kad se bude poštovao zakon, mi nećemo imati problem sa medijskim slobodama. Kakva situacija, recimo, sa javnim servisom? Da li tu postoje pritisci političara, centara moći i tako dalje? Za mene je najveći poraz bio to ukidanje pretplate. I ja posle ukidanja pretplate ne mogu da govorim više uopšte o tome da o postojanju pritisaka ili nepostojanju, jer se javni servis sada svrsta u budžetske korisnike otprilike kao bilo koja budžetska ustanova. To znači da mi, za nas važe sva pravila koje važe za one koji rade u javnom sektoru. I sad govoriti o tome šta bi značio pritisak ukoliko smo mi budžetska ustanova. To je grubo rečeno, ali kad se finansiranje premesti u taj prostor, onda je to tako. Dobro, da li je recimo vas nekada neko zvao ukoliko je bio od političara, na primjer, ukoliko je bio nezadovoljan nečim što je rečeno u vašoj emisiji? Pa to su sad, to bi moglo da bude samo privatni poziv. A ja o privatnim stvarima ne govorim. Dakle, da li je mene neko zvao sa kim sam ja neposredno, znači s kim sam možda i na ti, pa je zvao da mi kaže da je nečim nezadovoljan, ja to doživljavam samo kao privatni razgovor. Ne doživljate to kao profesionalni pritisak? Ne doživljavam kao profesionalni pritisak u smislu da mi neko, znači, ili da mi eventualno preti ili ne znam šta. Znači, ja to smatram kao ako me neko pozvao i rekao da mu se nešto, ne mora da me pozove, možda me sretne negde i da mi kaže nije mi se dopada, ne dopada mi se ovo ili stalno nas napadate. To na kraju krajeva doživljavam i od opozicije. Da li se to računa u pritisak? Da li se računa u pritisak ako me pozove bilo ko od mojih prijatelja na drugoj strani u politici, ako smem da imam prijatelje među političarima, što je uvek onako škakljivo. Dakle, ja bih rekao da ja to ne doživljavam kao pritisak. Pritisak bi bio jasna pretnja da će kuća imati posledice zbog nekog izveštavanja. Dakle, mi kao novinari se naravno trudimo ne samo po tom pitanju, nego i komercijalne televizije da smanje tu vrstu opasnosti. Ponekada možda u tome delujemo previše zastrašeno, pa možda mi se povučemo više nego što bi bilo ko očekivao. Onda kad se stvori navika da novinari su spremni da se povlače, onda posle toga prosto ni ti pritisci ne moraju da budu jaki. Dovoljno je da neko namigne i da mi mislimo da treba raditi na neki način. Prosto mislim da mi ulazimo sad u fazu jednu kad ćemo morati da hrabrije donosimo sopstvene odluke. Recimo, evo ovako, da su na mom mjestu sada ljudi iz nekog mog okruženja, javno mnjenje i tako dalje, mislim da bi vas pitali, recimo, zašto svaki dnevnik počinje sa premijer Vučić, ovo premijer Vučić, ono, zašto je to tako? Zato što ima 50% glasova. I zato što je on apsolutno, znači, ne stranka, on ima 50% glasova. On je dobio mandat kakav nijedan drugi političar nije dobio, uključujući i Slobodana Miloševića. Dakle, na slobodnim izborima, na kojima nije bilo varanja sa glasovima, kao što je to bilo, recimo, možda tokom 90-ih, on je dobio apsolutno poverenje naroda. Ono što on govori, to je naša sudbina. Za to smo se opredelili, ako smo demokrate, onda ćemo prihvatiti takvu situaciju. Prema tome, ono što on govori je negde bitno. Ako on danas kaže jednu stvar, to će se odraziti na moj život. Mnogo više nego neki drugi događaj ili neki drugi ljudi čiji uticaj značajno manje. Da ne mislite da možda, eto recimo konkretno u ovoj raspravi u Skupštini je Branko Čečen rekao da je brojao, mislim sada ne moramo verovati njemu, ali brojao i rekao da je 72 ili koliko već puta u dnevniku 2 rečeno Aleksandar Vučić nešto. Postavlja se pitanje koliko u redu je to, znači ja razumem to što ste vi kazali da on ima 50% podrške, ali da se to možda, ne postoji možda opasnost da se to pretvori u propagandu, pa da umjesto informativnog dnevnika to postane nekakav pamflet. 72 puta da je izgovoreno ime Vučić u dnevniku, teško da je moguće, jer postoje 3 ili 4 priloga na početku kojima bi on mogao da bude pomenut, svaki put sa dobrim razlogom. I vodi se dosta računa o tome da toga ne bude previše, da se izbegava se da izjave njegove uđu, bez obzira što su neophodne. Dakle, jer u svakoj priči koja se dešava u Srbiji, neophodno je čuti šta misli onaj koji zemlju vodi, a vodi je jedan čovek. U principu bih rekao da je vodi jedan čovek. Prema tome, svuda je neophodno čuti šta misli o ome, šta misli o onome. Kao što nas zanima i da čujemo njegovo mišljenje o medijima, ali nas zanima i njegovo mišljenje o tome hoće li se graditi autoput.
ali nas zanima i njegovo mišljenje o tome šta će biti sa hrastom na autoputu, da li će se seći ili se neće seći, hoće li biti Beograda na vodi i hoće li se taj novac preusmeriti tamo. Znači, svuda je njegovo mišljenje neophodno, zato se on pojavljuje više nego što bi trebalo. Da li se pretvaramo u propagandu, to je njegov problem, on mora o tome da brine. Kako znači, njegov problem, zato nije problem medija? Nije problem samo medija. Mediji prate ono što je, što su glavni politički događaji u zemlji, a on ih, trenutno on kreira 90% političkih događaja u zemlji. Dakle, mi ne možemo njega da ignorišemo, a pogotovo 90% ne možemo da ignorišemo. Dakle, on je taj koji to kreira i nekoliko ljudi u njegovom okruženju. Prema tome, on mora takođe da vodi računa da li je napravio sistem koji će mu se osvetiti kao što se osvetio prethodnom predsedniku, koji je isto tako imao možda ne toliko izoštreno pojavljivanje u medijima ili stavljanje sebe na prvo mesto i tu cenu je platio. Dakle, i ovaj mora da vodi računa o tome, ali za mene je pre svega argument da ako neko ima toliku podršku birača koji toliko zdušno kažu da mi hoćemo da nas ti vodiš, hoćemo da nas ovako vodiš, ako ima apsolutnu podršku Zapada za to što radi, ima odlične odnose sa Istokom, ja negde onda u tom svom novinarskom profesionalizmu sebi postavljam pitanje, pa dobro, možda ja grešim, ako mislim da je to preterano, ako mislim da treba drugačije, a svi oko mene mi govore, ali zašto? Mislim, nama se to sviđa. Znači, ja prosto tražim tu, lako je bilo u Miloševićevo vreme. U Miloševićevo vreme smo znali da ga Zapad ne podržava, imali smo veliku podršku u protivljenju tom sistemu. Ljudi su govorili ovo nije dobro. Kome sad da se čovjek obrati da kaže, znate, ovo nam se ne sviđa? Kome da kaže? Ako se obrati Nemačkoj, Nemačka će reći, ali mi mislimo da je Srbija radi odlično. Za mene je prosto, mi umemo da budemo kritični i onda doživimo da svi evropski političari kada dođu u Srbiju govore hvalospeve o čoveku za koga mi mislimo da ga ima previše u medijima. To je za mene prosto jedna situacija u kojoj nisam siguran da neka vrsta kritike ne bi bila kritika zbog kritike. Prosto čekam da vidim, da nađem neko uporište koje bi mi reklo da, ova kritika ima smisla zbog toga što se uklapa sa onim što neki ozbiljan svet misli. To je sad u ovom trenutku malo teško naći. Ne znam koji su interesi onih koji nam daju hvalospeve, ali ti hvalospevi su neminovni, izmišljamo. Ali zvuči nekako kao, ispravite me ako grešim, kao da mediji treba da prate politiku ove zemlje i velikih zemalja, kao da ne bi trebalo da imaju nekakvu nezavisnu kritičku svest kada su u pitanju. Da, ali to je, postavlja se pitanje, šta bi bila ta nezavisna kritička svest? Da li bi to bilo da mi kažemo nama se ovo ne sviđa? Prvo je pitanje, dobro, a kako sam ja, ko sam ja da procenim da bi neka druga politika za ovu zemlju bila bolja? Znači, naše je da budemo hroničari onoga što se dešava, da omogućimo da se čuju različita mišljenja, ali isto tako nije normalno da balans tih mišljenja ne napravimo shodno onome što, shodno nekom važećem, ajde da kažemo, ili uvreženom ili izbalansiranom stanju u javnosti. I evo, pošto smo na samom kraju emisije, nažalost, ima tu mnogo tema kojih se nismo dotakli. Vi ste urednik emisije Oko magazine. Ne, urednik sam Dnevnika u 23. A Oko magazin vodite? Oko magazin ne radim više, to radi Gorislav Papić. Više ne radite? Ne. Dobro, ali recimo slogan te emisije je bio Verujte našim očima. I sad se postavlja pitanje, da li bi građani zaista trebalo da veruju očima novinara? Pa slogan emisije je, ajmo da kažemo, nešto zgodno što se kaže, ali to je preporuka. Dakle, da li to nije naredba? Da li će oni da veruju ili neće da veruju, to zavisi od onoga što vide. Ako im se dopada to što vide, verovaće, ako im se ne dopada, neće verovati. Reći će vaše oči nas lažu. Prema tome, dok sam ja uređivao Oko, pošto je to taj slogan nastao u to vreme, odnosno od početka kad je emisija krenula, mi smo se trudili da to što prikazujemo zaista bude nešto što mi mislimo. I nešto, da li se može verovati, ne znam. Ja ne znam i da meni možete sad da verujete. Ja lično verujem u to što pričam. Da li sam ja u pravu? To je drugo pitanje. Moram, kao novinar, ja se malo izmestim iz svog mišljenja, jer nisam, smatram da ne treba da namećem svoje stavove ljudima samo zbog toga što me neko ubaci u moćnu stolicu, ne znam, čoveka koji se obraća milionu ljudi. Mislim da je to da bi to bila zloupotreba te pozicije, da je moj posao da budem neutralan i da vodim računa o interesima javnosti. Isto tako, ja se trudim da, dakle, u Oku dok sam bio, trudio sam se da dam najbolju sliku za koju mislim da je ispravna i tačna, a i da se nadam da će ljudi posle toga da kažu da mi vama verujemo, jer vidimo da taj svoj posao radite pošteno i bez nekih
interesa. To je, bih rekao, da je suština slogana. Ne preprodajemo vam nešto, to jest ne poturamo vam lažnu robu, nego vam dajemo ono za što mi mislimo da je ispravno. Ako to nije ispravno, onda je to zbog toga što smo i mi negde loše razumeli ili ne znamo za bolje. Hvala vam puno na gostovanju. Moje ime je Marija Vučić, vi ste gledali emisiju 15 minuta.